Moramo svi da ustanemo. Do stola. Dajte, bro. Svi moramo do stola, idemo do... Sto za ručavanje da sednemo svi. A šta da radim? Moraju svi, tako sam zadruga rekla i to je to. Stiglo mi obaveštenje od zadruge da su sve koze pobegle. Izašao sam slučajno, sam eto zatekao Batu i Zoranu. One što su bila, znači, ograđene koze, De Niro, ko još kako se zove? Da, Sean Penn. Ne, De Niro je ograđen bio Madonna i... Ali koze nam kuze. I Rihanna. A Sean Penn je odvojen. Sean Penn je bio odvojen ili je bio, on je najmlađi tamo, ne znam sad koliko ko zna, najmlađi, nema rogove, vezanje. U svakom slučaju, znači, probili su onu prvu, znači, ogradu i probili su vrata od štale cele. Igru u slučaju da su me, ne znam, ni sam kako poslušali, pa su svi ušli unutra. Ovaj mali Sean Penn se tresao od straha i su ga udarali. Ovo ide da ne ubije. U svakom slučaju dobili smo naređenje, znači, od zadruge, to jest ja, da prenesem vama, da se ustanete, da vam to kažem i da utvrdimo ko je krivac za sve to. Znači, ko snosi odgovornost za to što se desilo upravo sada. Verovatno ja. Pošto smo nas troje bili na muži. Ja sam bio poslednji koji je zatvorio velika vrata. Eto, ništa, to je informacija koju sam ja trebao vama da prenesem sada. Sutra će da kažem, eto, biti verovatno krivac kažnjen. Ali ajde da sačekamo do sutra onda, eto, to je... Čekaj, što me gledaš, sam odradio, Katarina? Jeste, sada će... Ona je samo rekla, ja nisam teo, brate, ništa. Pa to što ona kaže, brate. Znači, moram da odradim ja sada. A gde za je? Vidi, ovo je sve on oprao. Meni se ostalo špar tanjira, to će sam, on mi smeta sa mnom. To lakše nekako sama funkcionišem. Kapiraš? Šta? Pojivac je. Ma ne može još, ljuta sam. Kad razgovaramo. Možda više od osta o tome ko će biti sluga i da kažem da si imao sliku otprilike, međutim posle sinoćnjeg jurnjava naših VIP koza, taj moj izbor se, da kažem, promenio, što znači da će sluge biti Milan Paroški i Sanja i moram da napomenem da je i Kaća bila sa njima, ali eto, u ovom slučaju kada ćemo pogledati kroz prste. Oh, my God.
reći da je svemu kraj. Nikada nije ova nebi, a ja šude neko se ja.